Zdravo svima, dobrodošli u prvu nizu epizoda Čitanje ustanane. Ja sam Jelisaveta i u narednih nekoliko nedelja i meseci ćemo se družiti sa nekim od najlepših pesnikinja iz Srbije i regiona. Autorke pesama će sigurno da vas dirnu na razne načine, verujem da ćete se u njima prepoznati, da će vas te pesme inspirisati, da ćete te pesme rado slati svojim prijateljima. Moja današnja gošća je Ognjenka Lakićević, dobrodošla. Hvala ti, bolje te naš. Olja, ja kad bi sad trebalo da objasnim nekome kako izgleda ta tvoja poezija, ja bih verovatno rekla da je to nešto kao dom, gde se uvek rado vraćam. Ja mislim da mene tvoja poezija razume koliko ja nju i nekako kao neki najbliži prijatelj. A, na primjer, kako bi ti okarakterisala svoju poeziju? E, pa hvala. Ovo prvo na ovim lepim rečima. Mislim, kad kažeš dom, pretpostavljam da misliš to kao neko utešno mesto i to mi je... Da, toplina. To mi je strava, da. Smešno mi je bilo kada si najavljivala, ja sam odmah pomislila kao kada si rekla da šalju svojim prijateljima, smo zovno nemoj, zašto to radite? Zašto to da radite ljudima koje volite? Da, odgovorit ću ti na pitanje, nego sam htjela da kažem, ja često sam poklanjala ljudima i dalje to radim knjigu Viktora Frankla, zašto se niste ubili, često za rođendan, i onda ljudi vide naslov kao u fazonu, sam mislim, Olja, ovo nije baš poklan za rođendan. A ja kao pokušam da im objasnim, to je jedna od najoptimističnijih knjiga ikada. Tako da, eto, možda ima i optimizma i ove moje poezije. Ima sigurno. Pa što se definicije tiče, ne znam, nikada ne razmišljam o tome, samo nekako u stvari šta mi je važno da s jedne strane održim neki standard kvalitetne književnosti, a da ona bude opet razumljiva. Mm. I čini mi se da taj balans nije baš lako se postigne, mora mnogo da se vežba, zato što se često sklizne u jednu ili drugu, nekako samo dovoljnost da bi to bila kvalitetna književnost, a nekada ne bude razumljiva, ja želim oba. Ne nužno sad da bih ikome podilazila, nego da bi neko razumeo sadržaj toga, ali se trudim eto da postoji nekakav standard. Pa dobro, da, jeste, mislim, nekako mi se čini da je univerzalan jezik, da ono kada ti pišeš i o ljubavi i o boli, da to nekako svi razumemo i osjećam, budem u zonu kao, pa da, i meni se ovo desilo, iako... Dele vrlo lično, kao iz svog ugla, a onda prelazi na sve. Ja sam zbog toga odabrala jednu od mojih omiljenih pesama koja zove Pismo mojim sestrama. Nedavno sam je čitala baš prijateljici koja je bila tužna i volila bi da to bude prva pesma koju ćemo da podelimo sa ljudima. Možda ih upozorimo da... Malo je duža, ali vidjet će. Recimo odavde do ovde, šalim se. Ali, Pismo mojim sestrama. Zamišljam te kao dete, zamrznuto od srama koji nosiš iz dnevne sobe, ali ne plašiš se sluzi, puževa, ni pretećeg lica zmija. Znaš da je svaki strah samo drugačiji od even strah od smrti. Povremeno se mrštiš na mesec jer moraš na spavanje, a ne bi nikada da spavaš, mnogo ti se živi. I ja neiskreno spavam, jedino snu se nisam nikada sasvim predala. Ne dozvoli nikome da ti govori šta da radiš, ali ne budi previše ponosna, arogancija se uvek osveti. Za znanje je potrebna mekoća poniznosti, ima ljudi koji te vole. Idi u svet sama, opipaj duše koje susretneš, zagledaj sunce u pramenu kose, posmatraj pokret nečeg oka, umor trepavica, nesigurne ruke, pomiluj svakoga koji izgubio nekog bliskog, ne štedi sebe. Ako je dobar momak kojeg voliš u nevolji, rizikuj sve, pa šta ako zadobiješ promrzline ili sunčanicu. Vozi auto da ga odmeniš kada se umori i naravno da bi sve mogla sama. Udahni svaku plažu koju možeš, uzmi gutlje mora, budi prijatelj jednookim ribama i ja sam davno imala jedno oko umesto lica, a vidi me sada. Ne stidi se da zaplačeš na sred ulice kad se setiš da na svetu ima oko 825 miliona gladnih. Primeti nečije iznošene cipele, ne zatvaraj se. Tako hraniš sram. Prezri ratove, voli ljudi više od plaže i mora. Posmatraj kako umor čini ljude pomirljivim, nemoj da postaneš takva. Posmatraj linije plafona u besanim noćima, razumi nedostajanje toplote nečih ramena, unutrašnju groznicu koja te tera da činiš nerazumne stvari. Rastavi porodični poredak, ne ponavljaj iste greške. Ne plaši se da kažeš da možda ne želiš da budeš majka, ne udovoljavaj čežnji, to je samo navika. Okreni lice k vatri. Ne pravi plan evakuacije, tuga će te sačekati gde god budeš. Ne štedi se, kažem ti, ne beži nikada.
ne juri nikoga osim da se izviniš, dokažeš kako se neće ponoviti, oprosti snovima u korenu kose, zamisli, neki ljudi sanjaju samo uspehu, tvoji snovi su snovi o dobroti, nespretnom dodiru kore drveta o vlažnoj njušci psa, dok neko sanja o romantičnom zavođenju, tvoji snovi su o stalnosti, nepokolebljivosti i neodustajanju od ljubavi. Zasedaj sama sa sobom kad god je potrebno, dugo pregovaraj, ne nasedaj na bogove, praznike, države, religije, teorije zavere, horoskope, makar hodala svetom neutešna kao siroče, ne trebaju ti takve utehe. Ne dozvoli da te iko stišava, prevrni sto kada ti neko kaže da dame ne treba da piju, prevrni sto kada ti neko kaže da si preosetljiva, poštuj svoju prozirnu kožu. Iako te zbog nje neko uvredi i smeje, evo ti revolver, čuvaj ga ispod suknje, zakačen za butinu. Ako ti iko slomi, to su te povredili oni koji dišu plitko, čuvaju se za bolje udahe, nemoj nikad da imaš posla s kukavicama, plašit će ih tvoja glasnoća, tvoja ljutnja, kompleksnost tvoje predanosti, jačina tvoje ljubavi, otvorenost će doživljavati kao napad. Odbijeće ih svako očekivanje. Nestalni, neodlučni momci, ne mogu ti ništa. Samo pusti da iskrvariš do kraja od njih, ja ću uvek biti tu, seti se, imaš još jedno srce i rezervnu koštanu srž. I najvažnije, obećaj mi da nikad nećeš voliti traljavo, nikad s pola srca. Da, pretpostavila sam da će ovo da se desi. Trudila sam se da šitam što je manje moguće emotivno. Da, ja sam se trudila da kao znam ovu pesmu, nema razloga da proživljavam opet ovo, ali ipak jeste. Na jednoj od pesničkih večeri na kojima si bila gost, si rekla kako ljudima često deluje da su tvoje pesme isključuje samo to privatno i lično, iako zapravo to nije tako. I meni interesuje kako onda ti kreiraš pesmu, od čega polaziš, da li pođeš od tog ličnog, nešto što ti tišti boli i onda kao gradiš sad dalje taj narativ pa onda i kitiš nešto što im se nije desilo ili nekako drugačije. Kako izgleda to? Pa imam različit nekoliko načina možda kako ja radim. Ili krenem od jednog stiha koji nekakve ideje koje možda spakovano samo taj jedan stih koji me neko vrijeme progoni, pa onda od toga pokušam da pravim priču ili krenem da brzo uhvatim ono šta sam pomislila, da uhvatim nekakvo osjećanje koje posle dosta razrađuje, ono, mora dosta mozak da se preznoji da bi ušlo u to. Ali nije toliko bitno, mislim, generalno za književnost, da li se to zaista desilo. Da. Jer mislim, onda ne bismo imali ni zločin i kaznu, ono, kao Dostojevski nije bio ubica kontam. Ali, i znaš, i onda mi nekad imam utisak da kao se ljudi razočaraju što mi se sve to nije desilo. Ja sam u fazonu, ali čekaj, ja bih bila već mrtva da mi se to desilo. Kao, treba da se srećam. Da, kao, I'm okay. Ali, nisu svi događaji istiniti, ali je istinito osjećanje, u smislu proživljeno je svako osjećanje koje, sad ja ih postavljam u neke različite situacije ili idem u neka, kako bih rekla, najgore ili najbolja scenarija. Isprobavam nešto, ali zanimljivo je to, ja uvek kad čitam pokušam da razdvojim, nije naravno lako, lik i delo, šta god da čitam ili muziku kad slušam i tako dalje, jer znaš, uvek se postavlja pitanje da li sam ja onda bolji pisac ako se stvarno desilo ili ako se nije desilo pa sam sve iskonstruisala. I onda nekako, znaš, možda ne bude važno na kraju. Pa da, kontam ako da to nije ni važno na kraju dana ukoliko ono što kao dobiješ od ljudi koji to pročitaju i njihovo osjećanje bude autentično, onda je to, onda na kraju dana nije bitno da li se stvarno desilo ili nije. Trudim se zapravo da ja ne privatizujem tu pesmu, da je ona lična i proživljena na nekakav način, ali da postoji prostora da može da, kako kažem, ako kao da kažem ja, da je svako razume, mislim, ok, bitno je da je razume. Ako neko nešto ponese još iz nje, super. Pa dobro, ali super je zato što biraš kao emociju, odnosno taj osjećaj u odnosu na priču, zato što priča to prava ili ne, to nije bitno, ali osjećanje je ono koje kao ti sad možeš da univerzalno deliš, deliš dalje. Da. Kad sam već kod tih emocija, nekako razmišljala sam da je tvoja poezija dosta, mislim, vrlo angažovana. I sad ako bi ti trebala da biraš između emocije i angažovanosti, šta bi preizabrala? I uopšte, da li to uopšte može da se kao odvaja ili je to nešto što se međusobno uvek proživa?
Pa ja recimo ne znam, ja, to je kao kada me neko pita da li bih birala duh ili telo, ili da li bih birala, ne znam, razum ili srce. Mm-hmm. Meni da su te stvari nerazdvojive, tako i ovo. Mm-hmm. Zapravo, moj angažman, koliko god da možda ne deluje na prvo čitanje kao da je društveni, ja mislim da ga prilično ima i da si ti to super primetila. Pa da. I da je emocionalni angažman takođe postoji. Postoji neka vrsta emocionalne revolucije koju ja stalno, na koju ja stalno pokušavam da pozovem, znači na preispitivanje različitih stvari, pošto, kako ih rekla, kada bi svaki čovek to radio suočava se sa ovom, mislim da bi svet dosta drugačije izgledao. Pa da, ali pored te emocionalne ti imaš i kao, često pominješ i tu kao društvenu nepravdu, znaš, kao da se zapitamo upravo kao iz ove pesme o ljudima koji su gladni, o drveću, o životinjama, o mravima, ne znam što su kao motive pominješ, tako da jeste i tekako prisutno i kao verovatno je zbog toga i toliko značajno. Važan je, da, važan je taj angažman i čak i to ne razdvajam da li je društveni ili je samo kao interni, emotivni, jer i mi smo deo društva, znači svaki pojedinac kad kao, kaže, možda zvuči kao kliše, u stvari velika istina, kada pojedinac radi na sebi, on zapravo najviše radi na svetu. Pa da. Pa, kako ono kažu, mislim, jeste izlizan, ali kao budi promjena koju hoćeš da vidiš u svetu. Jeste, mislim, pazi, znaš, svet, ima dosta tih, kako ih rekla, tih kao citata koji su neka tako tek pretarana korišćenja delu izlizano, ali u suštini nekada kada stvarno razmišljaš o značenju, imaju potpuno smisla. Pa da, pa da. Da li na tebe pisanje poezije deluje nekako terapeutski? Jer da li nekako kad ti artikulišeš sad sva ta osjećanja i sve to što si proživjela i staviš na papir, da se nekako osjećaš bolje? Da gledam, na primjer, ja kad pročitam nešto i kad mi pomogne da artikulišem ono što me kao tišti u grudima, ja se osjetim... kao sad sam malo lakša u grudima. A da li je tebi tako dok pišeš? Pa znaš kako, sve čime se bavi čovek, verovatno, sve ono što voli da radi, makar to bilo kuvanje, ne znam, da mazi psa i tako dalje, da ne znam, igra jambotku, znam šta sve ljudi rade, ili nešto što je onako neki dugoročni hobi, kako mi to zovemo, neka strast, mislim da ima neko terapeutsko dejstvo. Naravno, ne treba menjati stvarno terapiju time, ovo su kao neki, kako ih rekla, suplementi. Pomoćni terapeutski alati. Da, bukvalno dodatni neki alati i stvari, koji su stvarno značeni. To što ti kažeš nije slučajno da se neko bolje osjeća kada nešto artikuliše. Ja mislim, ta pasivna osjećanja su jako, zato i kao taj vođenje dnevnika, ono što moderna psihoterapija jako preporučuje. Jer nije isto kada ti je neko pasivno znanje o osjećanjima kako si ti osjećaš šta je iznutra i kada verbalizuješ. Ti kad naučiš da imenuješ stvari, totalno je drugčije. Sada se vratim na poeziju. Ja se zapravo ne osjećam bolje kada to kao i artikulišem, zato što ja već o osjećanjima koje me muči, ja već pričam s ljudima, prijateljima, šta god i tako dalje. Ali se osjećam bolje kada napišem pesmu koju mislim da je dobra. Da, da. Kao, znaš, kada si nešto bilo šta drugo dobro uradila. Pa dobro, naravno. Eto, na tom nivou mi je stvarno bolje. Ok, znaš da nešto sam ja tu kao rekla i kao sam, znaš, ali ja imam mesta gde to već artikulišem. Jedino što ovo mi je super ako uspem da artikulišem, ne kao sedim s nekim i pijem pivo i kao, znaš, kao brate, da ti ispričam. Šta mi se desilo? Malo bolje. Ono, da. Znaš, malo više da proradim te stvari. Ovo je realno mnogo bolji način od toga da se sediš. Ja pomoći. Ali pomenula si Facebook statuse, ja... Ne mogu da ne pomenem to, deliš u posljednje vreme svoje odlomke iz dnevnika, iz osnovne i srednje škole. Aha, osnovne i srednje. Na Facebooku i Instagramu. Kako je uopšte to počelo? Vidim da su ljudi i na to naravno odlepili. Ja se nekako čekam, samo sam neke segmente iščitala jer moram se pripremim na to, na to iskustvo. Svarno se treba pripremiti, pošto ima dosta opsesije s Snoopijem. Pa da, ali ono što sam malo pročitala, opet sam bila u fazonu, opet ću početi da plačem. Tako da, a trebalo je da se već ono naviknem da to ne radi. Kako je došlo do toga da to deliš, kako si uopšte kako biraš uopšte šta ćeš objaviti? Pa znaš šta, ja sam u stvari to sve što sam stavljala tu, nisam sad prekucala, ja sam to već stavljala ranije
na Facebook ono, koliko ga dugo imam, pa povremeno. Aha. Tako da ono 2-3 posta i onda, tako da sam ja u suštini copy-pastovala, nisam ja sad ništa novo kucala, imam samo jedan koji sam prekucala, ove, i tiče se 9. marta 1991. godine i to još nisam stavila. Aha. Ovaj, pa ću malu pauzicu da pravim, jer sam videla sam dobila mnogo pratioci, dobila sam anksiozni napad. Šta bi ljudi sve čitaju moj dnevnik? Ne, smešno je, zato što, mislim, pazi, izdvojila sam neke stvari koje neće ugrožavati privatnost drugih, a koji bi nekako mogle onako da budu nekakvi malo i univerzalni problemi. Ovaj, i zanimljivo je, mislim, u stvari, skoro mi je to palo na pamet, jer toliko je bilo nekih sumornih vesti, znači nije nastavak da sam želela da se svi malo nasmejemo. Da, ovo tmurno da vreme. Da pobegnemo da od realnosti, ne. Ove, nego, ali nije do sumornih vesti, nego tako nekako odjednom, čini mi se kao nekako taj prostor, možemo i medijske ga nazovemo, društvenih mreža, koji je tako odjednom, kao, tako neka buka odjednom se dešava. Ja sam u fazonu kao, ne kao, wow, sad ću ja da postojem nešto strava, a ovo je sve glupo. Nego, kao, daj nekako malo kao da bude nešto čemu možeš da se nasmeš, ali onako malo i... Da se zapitaš. Da. I to mi je nekako u stvari bilo kao, da se u stvari vratiš sebi i tom kao nekom detetu, jer primećujem kod, recimo, odraslih ljudi zapravo jednu veliku nezrelost koja me potpuno uništava, ali stvarno, ne preuzimanje odgovornosti za svoj život, a nekako da bi ti i dalje i u kontaktu s tim detetom, jer ljudi se sad kao čitaju to i onda svi kao, ja osetio sam se i meni bilo nešto tako da. I tako dalje. Posebno ako si outsider, ono u školi. Moje vreme, ja da, sam. Da. Ali sad, znaš, ono, ako previše razmišljaš ili si nešto preosjetiv i stalno si u svojoj glavi i tako dalje, i onda kao nekako osjećaš kao da ničemu ne pripadaš, ali ovaj, potrebno je sad kad si odrastao da ne izgubiš kontakt sa tim detetom, a to jedino može ako čovjek ne odraste, nego ako sazri. Da. Mislim, ako je emocionalno zreo, što stvarno nekako onako čini mi se da manjka ljudima, jedna od posljedica toga je baš nepreuzimanje odgovornosti. Da, jeste pošast jednog emocionalne nepristupačnosti i često i osakaćenosti. Tako jeste, da... a ljudi misle recimo da su na taj način u stvari oni i dalje dete koje nije odrastao, a potpuno su, nije, mislim da ovaj, ne, se ne shvata... Ne, zločinac si druže. Da, ali stvarno ne shvata se koncept toga da se ti u stvari tada... postaješ roditelj tom detetu da bi to dete mogli dalje da bude dete, a ti postaješ odgovornošću prema sebi i prema svojim postupcima. Ove, tako da, eto, bilo mi je zanimljivo, pošto ja sam nekako mnogo bliska i dalje tom svom detinjstvu i odrastanju, naravno posmatram to drugčije, ali onako i smešno je i izuzetno zabrinjavajuće kroz šta smo mi prošli 90-ih. Da, to je, ja nemam to iskustvo, ali znam da nekako neki potpuno suludi životi i suludo vrijeme i ti izazovi. Ja sam skoro čitala, rejte neke pisu kako je glavno što je naučio da ništa nije stalno i da to što sad postoji, to uopšte ne znači da će sljedećeg trenutka da postoji. Da. I da ta neka sigurnost u kojoj smo mi možda danas malo i ununkani, da to kao nije postojalo uopšte. Je to glavna stvar koju izvuku, koja postoji u svojim daljim radovima, predavanjima i tako da koristio kao glavnu nit, tu nesigurnost koja je to vreme. A zamisli, znaš, mislim, kada... Ne znam, meni je strašno kako je bilo ljudima odraslima, na primjer, sa decom, pa kao kako su oni snalazili, šta su deci objašnjavali, uglavnom ništa. Ili su pokušavali oni sami sebi da nekako negiraju dovoljno tu traumatičnu realnost, zato što su bili u modu preživljavanja, mislim i psihološki, a i tehnički. Ali to sve ostaje prilične posljedice. Ja onako nekako mislim da nismo nikad dovoljno pričali o tome, ali... Pa da, sigurno. Da. Ne možeš... To čega smo se mi tada nagledali, bukvalno kao u smislu nekako društveno. Aha. Znaš, to ono kao inflacije, kao... to na nekih nula, da odeš da kupiš užinu, redovi, to više ne vredi za 5 minuta, da. No. To je onako nekako prizor koji mozak ne može baš skroz da skonta šta se dešava. Da, i ja ne znam, ja sam sve razmišljam o tome, zamislio se to kao slično desi opet u tom nekom svetu gde kao mi ono hiperprodukcija svega, sve ima, sve može, ovako ili onako. Da, ne verujem da bi tako nešto moglo da se ponovi, ali mislim, kako da kažemo, samo kad se setim, stvarno baš je
U stvari je zanimljivo jer čini mi se da danas generacije nisu toliko povezane sa tako tim relativno skorim događajima. Da. A u stvari žive posledice. Tako je. Da. Ja bih voljela sada pročitam još jednu pesmu, na primer, da li hoćeš da pročitaš emocionalnu forenziku ili sve je pogrešno? Sve je pogrešno, delo mi kraće. Evo. Kažeš kraće. Možda sam pogrešila. Sve je pogrešno, slušala sam taj glas, neodređeno, nepostojano smešten između levog i desnog ramena, levog i desnog uveta. Sve je pogrešno, ista rečenica tokom godina kada su se kosti izduživale, koža teglila, svaki novi razred. Sve je pogrešno, odbacujem sebe, nizak kvalitet, samo utehe, sve bi bilo bolje da sam dečak. Od mene se očekuje poslušnost, nikako jake ruke koje se nespretno klate okolo, dlanovi se znoje od nelagodnosti kad god mislim da me neko gleda. Sve je pogrešno, ti najviše. Taj glas je bio sve, zašto sam znala, bila sam prestrog roditelj sebi. Ponekad noću sam listala atlase, nestrpljivim prstima obeležavala mesta mogućih skloništa. Neće pomoći. Mnogo godina kasnije moja diskretna, u medicini neimenovana hronična bolest odvešće me pravo do tebe. Na prvi pogled, adaptacija je uspešna. Pričat ću ti nežno u glatku kosu, ali sve to će se vezati samo za keratin. Glas je bio u pravu. Imao si nekoliko ličnosti, od kojih je moja omiljena najkraće trajala. Za mene ne postoje bezopasni ljudi. Dobre. Lepo se nadovezala na ovu pa prethodnu temu i detinjstva, da. Yes. Ti si autorka 4 zbirke pesama, 5 ako računamo i ovo sa Tavaševićem. Frontmanka si rock band Autopark takođe i znam i da radiš neki regularan posao. Kako, šta je prvo, da li si prvo pisala poeziju ili si pisala pesme za Autopark? Da li je jedno vodilo ka drugo? Šta je povuklo? Ludilo. Da, ludilo. pa, znaš šta, ja pesmu pisam zapravo od osnovne škole, koje su bukvalno bile baš treš, ali, mislim, stvarno sam se trudila šta da radim, to je bilo najbolje što sam mogla u tom trenutku, nisam odustela. Ali nisam dugo ništa objavljivala i onda sam objavila prvu zbirku i kao, malo, niko ne čita, neću više ni da objavljam. Mislim, taj kao fazon je bio, onda nešto drugo sam online i tako dalje, tako da ja stvarno pišem malte ne od kad znam da pišem. Bukvalno imam čak i neke pesme kao nešto crtam, pa onda kao napišem pored nekim još rukopisom, onako dosta problematičnim. Tako da za Autopark naravno mnogo kasnije, ja sam čak imala i band neki pre toga, pisala sam i za to ponekad tekstove, ali i mnogo je teže zapravo pisati za muziku, jer postoji okvir. Znaš, moram da obraćam pažnju na nekakvu metriku, na neke reči se ne pevaju lepo. Znaš, i to. Ovde imaš slobodu, mislim, malte ne da radiš šta hoćeš, ako je daš sebi, naravno. A ovde nemaš i trudim se da ja samo budem još jedan deo tu, to kao, kako je muzika super, ja želim da taj tekst bude što bolji, da nekako ipak ja budem na tom nivou kao on. Da se jedno... Da jedno prožima drugo, pa da. A dobro, sad kad si kod muzike, pretpostavljam da je to jedna od sigurno glavnih inspiracija u tom životu da, za pisanje i za stvaranje. Mislim, prateći i tvoj rad nekako mi deluje da je to neodvojivo od tebe. Ali šta je još? Mislim, šta te sve inspiriše da pišeš? Bukvalno sve. Mislim, sve što primene. Mislim, generalno, ono, u književnosti ja kapiram da ne postoji ni jedna tema o kojoj ne treba pisati. Sve na što pomislimo da nam je bitno, to je tema. Od toga da ja možda ću celog života eksplorisati i ove 3 teme, samo možda na različiti način, mislim 3 teme, ali tih nekoliko par koje me opsedaju, samo svaki put na neki drugčiji način, jer sam ja verovatno drugčija, nadam se da sam nekako porasla za tih nekoliko godina koliko je prošlo od zbirke do zbirke. Ali mislim da u suštini sve je nekako tema, zavisi samo kako pristupiš tome. Bukvalno sve, ono od koncepta života, kao ja sam na nekoj toj radionici za pisanje koje držim, pa sam kao neko nešto, nemam inspiracije, ja sam ufazovala kao kako misliš, pa mislim, što će ti inspiracija, kao pogledaj, svi koje voliš će umreti, kao kako, šta će ti više inspiracija? Evo teme za kao. Znaš, kao, bilo šta, sve je tema, razumeš, od te takve nekakve, do bilo kako kažem,
ti možeš u toj pesmi kao i reditelj u filmu da budeš master manipulator, ne u negativnom smislu. Da, da, da. Da sam izabereš i srećan kraj, koji možda neće biti takav u realnom životu, ne znaš, ali ti možeš da izabereš to što hoćeš. Pa tvoje je, da. Da. Ti vodiš priču. Bukvalno. Tako da, ono, stvarno sve, svašta što primetni, vidiš da ja ubacujem i razne stvari. Nekad kad postoji glavna tema, ja meandriram svugde, poturam neke ideje, tako. Inače, jedna od ideja celog ovog serijala, Tananog, jeste da inspirišemo ljude koji nas gledaju da nekako možda i sami nešto pišu. To bismo jako voleli. I sad, pomenula si radionice, ti držiš pesničke radionice već nekoliko godina, tako? Šta je tu za tebe onako kao neko najlepše iskustvo? Šta ti je nešto što najviše pamtiš ili nešto što ti ostalo u sećanju? Kako to uopšte izgleda? Koliko traje? Kako izgleda taj proces? Najlepše mi je kad na kraju radionice nešto donesu se i jede. sad radimo preko Zooma, tako da ništa. Ali to je super, zato što onda je iz raznih gradova, zemalja, Da, se jave ljudi. Mislim, oni koji govore srpski ili hrvatski ili što već. Pa super mi je, zapravo mi je najlepše iskustvo kada vidim kako im se onako okice pale. Kad pričam, ja se zanesem i nešto, ja se sad tako ložim kao nešto. I to i kako se zainteresuju, pa kako nekako, kako kažem, taj proces kroz 10 nedelja, kako nešto kao da si upalio lepo u njima. Znaš, i onda kao kako oni dolaze s nekim pesmama. Mislim, znaš, to je veliko onako, ja sam dirnuta u stvari poverenjem koje ljudi ukažu i tebi koji dođe na radionice i ovim drugima, tom kružoku. To su ljudi koje ne znaju od pre. Da, tako da, ali odgovornost je isto velika. Jeste, da, zato sam ono u fazonu, pošto kad čim ti neko ukaže poverenje, meni kada neko ukaže poverenje na bilo kom nivou, ja ne znam, mislim, meni je mnogo bitno da ne razočaram tu osobu, ali ne, da ne razočaram u smislu, ja ću sad raditi nešto što kao neko udovoljavanje, to ne može. Da, da, da. Razumeš, nego nekako da nikad ne izneverim poverenje. Da. Sad, da li ću ja reći nešto što se njima ne sviđa, ja to moram, to mi je... Dužnost mi je da budem poštena. To je obaveza. da, mislim. Tako da, ali lepe su te radionice. Znaš, ja uvek kao, mislim, nikad ne dam neki generalni savjet, osim da treba puno da se radi, tako da, mislim, za bilo šta. Ali, nego uglavnom neke specifične vezane za, iako postoje neka ona opšta mesta koja često su svima zajednička, u smislu nekad u pisanju. Ali, obično, i to ima veze sa onim što si ti pomenula, terapeutsko dejstvo. Setim se onoga što je zapisao Leonard Cohen, sad ću baš onako slobodno da parafraziram, pošto nikad ništa ne mogu učim na pamet, imao sam veliki problem u školi. Kao da citiram, ne mogu. Ne, znači kad je za pevanje muzika uz melodiju, apsolutno, ja sam džuboks, pritisneš me, ja sve tekstove znam, sve. Ali ovako, bez muzike, ništa, apsolutno. Tako da ovo je baš slobodna parafraza, ali sad se da je zapisao, nisam se ubio kada je krenulo na gore, nisam se odao drogama niti meditacijama, pokušao sam da spavam, ali pošto nisam mogao da zaspim, onda sam pokušao da pišem nešto što bi u ovakvim noćima čitao čovek poput mene. I kako da kažem, mislim, otprilike to je bolja definicija od svega što bih ja pokušala da radim. Kao, zašto pišem? Da. Zbog sebe prvenstveno. Jednostavno, organska je potreba, ja samo mogu da slušam šta mi se kaže iznutra. Ne smijem da izdam sebe. A ako se neko pronađe u tome, to je strava. Eto, to je priča mi na radionici. To je zapravo i dobar savjet za naše gledateljke, da kao ako imaju potrebu i želju da pišu, da nekako to urade tako što pronađu baš te neke detalje u svom životu, da njih artikuliše na kraj dana, da onda neka druga osoba kad to pročita oseti neku vrstu utehe. Samo je bitno da ono šta neko želi da kaže, eto, to je to. Ja sam opsednuta nekim stvarima i stalno nešto želim da kažem. Nađite svoje opsesije, to je bukvalno, najbolji savjet. Bukvalno, da. Da se opsesije ne koriste u nekim smerovima destruktivnim, smaraš druge, ovo, mislim, možeš i malo smaraš, naravno, ali odu u neki smer kreativan. Ne, mislim, umetno zahteva neki nivo obsesivnosti.
I evo, ja mislim da smo stigli do samog kraja. Ja bih naravno volila da te pitam kada možemo da očekujemo neku novu zbirku, da li imaš nešto u pripremi, standardno pitanje za kraj, ali moram. E, pa ne, pitanje je skroz na mesto, zato što sam ja stvarno planirala i sa izdavačem trebalo da izađe, ali zbog nekih zdravstvenih razloga sam pomerila to verovatno za drugu polovinu godine. Mm. Bar se nadam šta je sad januar. Da, ako sve bude ok kako sam zamislila, on će verovatno biti i tada. Pa super. Da. Da li hoćeš za kraj da nam pročitaš neki deo nove pesme ili hoćeš da pročitamo neku staru? Bolje neku staru, zato što nisam pripremila novu. E, hoćeš da čitam onda iz ljubavno pismo Google emocionalno forenziko? Može tamo za kraj da se raspoložimo. Nešto malo veselo. Da. Ja ću posle da jedem ovaj kolačić. Da. Emocionalno forenzik. Sezona je sahrana već godinama, svaki put ispod levog plućnog krila dublje ulubljenje. Ali moramo dalje. Njihovi kreveti su raspremljeni, čekaju drugo telo. U mučnostima svih tih neupotrebljivih vena valja se kraj. Niko nije zaslužio onako da živi, kažemo. Ko želi kosti preumorne i lošu krv. Posle duge strepnje u mraku na kraju beskrajnih bolničkih hodnika ljudi samo nestaju. Ko je sledeći? Svet je posebno osetljiv na decu. Ponekad pošaljamo poruku za pomoć. Nadamo se da će nas nesreća zaobići. SMS empatija kao tiha krivica preživelih. Bespomoćni smo, strahujemo od nepredvidljivosti ponašanja sopstvenih ćelija, čitavog života strepimo od rezultata koji kažu da ništa nije u redu, od nepredvidljivosti puteva kojima jure kamioni preveliki u odnosu na naša mala kola. Nadamo se da će ostati bez kontakta. Očekujemo da je život dobar prema nama. Naučili smo da štedimo srce, ali prolivamo ljubav samo tamo gde nam se ne vraća. Samo tako smo sigurno bezbedni od gnjecave bliskosti. Poistovećujemo sebe sa svojim karijerama, kažemo ne volimo moć, a za njom izgaramo. Katalog naših iskustava postaje sve deblji. A šta uopšte znaš o ljubavi? Nemaš nikog za koga bi umro. Buktimo na posla, umorni smo za zagrljaj koji nas pitomo dočekuje na vratima. Vodimo ljubav u tišini da odagnamo prizore iz vesti. Svađamo se tiho, pristojno, civilizovano. Nikada ne vrištimo, volim te, nemoj da ideš. To rade samo ludaci koji vade pištolje. Zato mi ne verujemo u glasne ljubavi. Volimo odmereno, opasani zidovima zaštite, procenjujemo ulog, ne zovemo prvi, čekamo da budemo zvani. Ne odgovaramo na poruke danima, hranimo nečije nade da bismo ih posle spalili, onda opet malo hranili. Mrcvarimo tuđe srce, igramo se po pravilima koje smo sami smislili. Moramo da delujemo skupo jer kako bi nas inače iko želeo, dostojanstvo je važnije od ljubavi. Vrištimo dok svršavamo samo da damo znak da smo živi, ali ne govorimo kroz jece, ti si mi sve, jer šta će drugi pomisliti da nemamo ništa. Ogoljavamo se iz oče, ne iz intimnosti, podrazumevamo one koje nas vole, to su naši dosadni, pohabani, dvosedi, stočići, retko ih slavimo, varamo one koje nam veruju, ne govoreći im gde nas boli. Sami se krpimo tuđim zagrljajima. Onda se vraćamo u krevet i kažemo sebi desilo se, ali nikad više, do sledećeg puta. Puni smo tajni zidova, deformisanih dečijih ideala, prekinutih tokova uzburkane krvi, kao da ne pomišljamo da su iza ugla možda baš ona kola koja će nas ubiti, pre nego što smo saznali kako je voleti s nekim bez kože. Dobrote se uvek prekasno setimo. Želim da me voleš toliko da mogu da podnesem svet, toliko da mogu da savladavam život svakog dana iznova. Želim da me voliš toliko da se ne bojim ako mi stignu oni rezultati, ako dugo budem gledala samo hodnike bolnica, sve dok ne nastane beskompromisni mrak. Važno je da smo se budili zajedno dok sam imala telo i koliko ranjivo smo se voleli i dok budem brojala posljednje kapi infuzije, misliću na one tvoje fotografije na mom stolu, ti u mornarskom modelu odlučno gledaš pravo, ti u Mickey Mouse majici smeješ se i dok me mrak bude preuzimao, imaću isti onaj osmeh kao kada mi sunce dodirne obraz dok spavam, osjećam tvoj nos odmah pored svog. Neću se plašiti dok me mrak bude preuzimao. Ti ćeš uvek biti moja jedina svetlost. Hvala ti mnogo što si bila naš gost. Stvarno sam presrećna da smo sa tobom otvorili ovaj serijal. Hvala što si me zvala. Ovo je bilo sve za ovo prvo Tanano izdanje. Obavezno obratite pažnju na opis ovog videa zato što vas čeka jedno specijalno iznenađenje. Ispratite sve naše kanale zato što se uskoro vraćamo sa novom autorkom. Pozdrav.